Na član 9. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite. Pa nije zgoreg samo da posvetimo, suštinska primedba nas srpskih radikala na ovaj predlog zakona je zastarelost pojedinih rešenja, odnosno pojedinih podataka koji sadrži ovaj zakonski predlog. Što bi se u narodu reklo, izbačena i diližansa kao sredstvo kojim se služilo za slanje pošte otkad je ovaj zakon. Tako da mi srpski radikali prosto smo iznenađeni kako vlada je prihvatila amandmane ne samo vladajuće koalicije, odnosno poslanika vladajuće koalicije, nego i pojedine amandmane Srpske radikalne stranke, poslanika Srpske radikalne stranke. Ono što je u ovome članu 9, gde se definišu opšti uslov funkcionisanja poštanskih operatera, a te uslove, opšte uslove verifikuje agencija, mi mislimo da bi agencija mogla da bude taj regulator kada je u pitanju konkurencija, kada je u pitanju zaštita korisnika ovih usluga. Vlada misli da to agencija ne treba da radi, da je tu ima telo koje se bavi zaštitom konkurencije, a mi mislimo da ipak agencija treba, jer smo i u načelnoj raspravi jasno stavili primedbu da nije tačno, odnosno precizno izdefinisano koje su nadležnosti agencije. Kad ste već prepisivali, gospodo, vi iz Resavske škole, onda ste mogli da vidite, da uporedite zakonske predloge i Republike Crne Gore, i Republike Bosne i Hercegovine, i Hrvatske. Videli ste da je jasno, precizno izdefinisane nadležnosti agencije, a ovde se kroz mnogo članova provlači ta nadležnost, tako da u suštini agencija odobrava te opšte uslove, ali agencija se ne meša kada je u pitanju definisanje opštih uslova koji idu na štetu eventualno korisnika. Tako da nama srpskim radikalima nije jasno kakva je suštinska odluka, kakva je suštinska uloga agencije, osim ono da agencija kao organ donosi podzakonske akte, na čemu smo mi insistirali da se izdefinišu koji su to podzakonski akti. Da li je to sama registracija, da li je to cena, da li je to kontrola konkurencije, nelojalne konkurencije i na kraju krajeva davanje licence. Znači, mi smo ti koji insistiramo da preko ovog amandmana da to agencija ima u svoje nadležnosti, to je sasvim i logično, jer ona i odobrava ove opšte uslove, pa samim tim logikom stvari ona bi trebala da i koriguje te opšte uslove, odnosno postoji neki rok koji mi dajemo 6 meseci da oni koriguju te opšte uslove. Zahvaljujem kolega Mirčiću.